paradise in the world. Pa tako ga i zamišljam. A pogledajte ovu kapiju. To je inače na aerodromu, bukvalno na aerodromu. Dobro, idemo da vidimo taj raj, a? Eno ga autobus. Dakle, ovi ljudi sa natpisom... E, sad se ne vidi natpis. Porter. Oni nam pomažu da, da uzmemo kofere i... Da se nadam, smestimo sobu napokon, jer sad već polako svi tronkiramo. Ovo je zvanično aerodrom koji najlepše miriše, znači... Jeste, idemo da uzmemo prtljag. Ako niste znali, prija je gospodin. Znači, ovo je toalet na aerodromu. Ajde, Maja. Okay. I'm ready. Thank you. Nice to see you. A, pa ovo je baš lepo. Ja sam se pitao da će nam ovo dati. A naravno da će nam dati, ovo je Bali. Ovdje ima svega. Pa i cveće. Da. O, kako miriše. Ja ovo prirodno cveće. Da. To buy Coca-Cola, if you have none, you have to spend at least 5,000. 5,000 in US, that's only about 35 cents. By the way, where are you from? Serbia. Is it similar to Russian? Yeah. A little bit. Yeah, I speak a little bit of Russian. But we don't. Sorry. Ljudi, verovali vi meni ili ne, ovo su male ribice. Pogledajte ovi moči. Ovo je specijalitet ovde. Vidite kako se služi ovako na listu, ali i dalje male ribice. Znači, vidite vi ovo. Mesto za večeru za dvoje. A vidite, spremljeno za nekog za sutra. Happy 15th wedding anniversary, Mr. and Mrs. LeFleur. So... It means that je ovaj gospodin ovo uradio jer je njegovo prvo, znači Mr. and Mrs. Very nice. Aj, baš, kako da ne. Okej, ljudi, ovo još nikada ne mislim nismo radili. Ne sjećam se, mislim da nismo. Znači ovako, mi smo stigli u naš hotel, popili smo piće dobrodošlice gore. Rekli su, dali su nam samo ključ. Ovoga puta je piće dobrodošlice bio čaj. Da, što meni tako prije za grl, džinđer. Da, od džumbira, ono tradicionalno piće. Da. I dali su nam ključ i rekli su nam da nađemo sobu, mi smo našli sobu i shvatili smo da je ovo u stvari vila, da nije soba. Znači, hotel je iza nas, a ja evo upravo gledam u vrata. A ono što je interesantno, to je da sve zgrade se rade do 5. sprata. Molim lepo da se vidi, stvari su nam još uvijek ispred, kofere su oni valjda uneli unutra. Znači, po prvi put ulazimo zajedno u sobu. Znači, ja pojma, nema što je unutra. Otvare. Sad otvoriš ono, ništa. Ajde. Ajde. Neko svetlo. Ne bi bilo loše da ima neko svetlo. Jao. Ok, ovo je hodnik. Naša vrata. Ovo je naša kuća, u stvari vidi, ovo je naš hodnik. Ovo je kuću na Baliju. Znači, moj životni san, kuća na Baliju, ljudi, šta da vam kažem? Sada ko se preselio u hodnik. Ajde, duđa. Wow!
Ja ne verujem šta gledam, znači... Majo... Čekaj, da li veruješ ti? Da li veruješ? Šta ima tamo? Da je. A, jebo! Pa ja ne mogu da verujem! Znači, ljudi moji... Ne, ja... Ne, ja ne mogu da verujem. To znači ludilo. Ajmo napolje. Da vidimo taj pogled. Da vidim kako ovo ide. Znači, vidite vi ovo, ljudi moji. Ovo je Bali. Znači, ja ovako, ja mislim da sam sanjao Bali. Znači, to je to. Šta ima, imaš problema s vratim? Ja, pa mi imamo svoj bazen. Šta imamo još? Čekaj. Znači, mi imamo bazen. Samo naš. Ljudi. Samo naš bazen. Ja ne znam. Ja sam šokiran. Ja nikada ovako nisam bio šokiran. Nemoj da me zezneš da si iskupatila došla. Ali kroz tuš kabinu. Znači... Jao, mene, upravo me zabolila glava. Znači, kada tuš kabinu? Ja sam... Znači, voda koja je ugrijena. Ozbiljno? Da. Nije hladno. Ljudi. Ja idem u bazen. Izvoli moju tušku. Tek moram zatrati i sladim oko vanje. Kako je ovo ludilo. Hvala vam, bodva gledala. Konačno se nećemo moti ko će prvi da se... Ja, tu vagu. Tu vagu baš i ne volimo. Baci to čudo. Baci tu vagu u bazen, molim te. Neće ovo snimim, inače neće da te stavim u video. A čekaj, gde ovo vodi? I Sajko očigledno nije mogao da čeka sutra. Dobro jutro, ljudi. Nema ni sedam, sunce je upravo izašlo. Mogli ste vidjeti malo pre kako izgleda pre nego što je izašlo. Znači, udjelo, izlazak smo mi gledali pa nismo snimali, žao mi je. A vidite ovaj raj. Ne znam za vas, ali ovako sam ga zamišljao. Tačno tako. Ćao. Dobrodošli u novi vlog. Dobrodošli na Bali. Stigli smo sinoć, jako kasno. Već je bilo, Bogu mi, 10 sati. Tako da, sad smo puni energije, danas idemo da vidimo svašta, idemo na Pirinčana polja, treba da vidimo i neke vulkanske stene, trebalo bi da skopnemo stvar na tu vulkansku planinu, da vidimo kako se lava izlivala i sve te oblike i ne znam ja šta. Da vidimo ljuljašku. Da vidimo ljuljašku, da, u Pirinčanim poljima i što je više još ono što smo trebali da vidimo. Ne znam što nam je tačno vodi čekao, ali trebalo bi da bude interesantan dan i na kraju bi trebali da završimo u nekom restoranu na reci. E sad, šta ćemo vidjeti, ko zna? Biće ovo svako sjajan dan i ja da čekamo da počne. Da, stvarno je. A kako smo noć imali, znači ja sam odmah skočio u bazen. Verovatno ste to vidjeli, da li u prethodnom vlogu ili možda sad u ovom, nemam pojma, ali ovaj hotel je Bali, znači... To je to, znači, ako dolazite na Bali i nemate ovakav smeštaj, onda to stvarno, nažalost, nije to, jer svake destinacije, sve ove egzotike generalno liče, ali kad dođete, znači, tačno imate taj kao bazenčić, bilu, sve to kad vam se uklopi, onda shvatite da je ipak to Bali, da to treba tako izgleda i mislim da će na mojih par dana ovdje baš prijeti. Menjamo još jedan foto, ali potom, ajde da se zadržimo sad na ovo. Ovo je hotel koji se zove Ceres. Ja sam se našao ali ovaj da je to zato što čim uđeš u hotel u svoju sobu, prva reakcija ti je Ceres. Mislim, stvarno je ludilo hotel i ovo je Bali. I sećate se da smo pričali o onom hotelu u Kapadokiji. E, znači, to je to. Znači, kada dođete na Bali, morate imati ovakav hotel. Da, svaka destinacija ima nešto svoje specifično. E, pa za Bali je baš to i ono, tipa kada, sa cvećem, ništa ti ja znam. Ne otkrivaj sve.
masaže, sad, sada ne otkrivaj se, ništa ljudi, idemo, krećemo polako i vidimo se kasnije. Anči, smo spremni. Zeleni kombi, odnosno ovaj džip, zato što mi se gađu za njim. Izabrala si zeleni džip? Da. Ovde možete da birati boju džipa. Anči, izabrala zeleni, šta nam ostaje, beli? Ostaje nam beži kasnije. U belom sam. Eto. U belom sam. Molim lepo. Idemo. Žuti je, možda je žuti slika bilo mi. Može. Ajde da biramo žuti kombi. Majo, gađa je beli, žuti kombi. Ovako, Anini lakijev je zeleni, naš je žuti, beli, ovima što kasnije. Krećemo polako. Biće malo vožnje po gradu, biće off-road vožnje, što znači da možemo se popremo gore na krov i da snimamo, tako da očekujem da će biti jako interesantno, da ćemo se onako dobro izdrmati. I ova prva lokacija na kojoj vas vodimo je mesto koje morate posjetiti kad ste na Baliju. Ovo je jedna od njihovih najvećih izvora prihoda, ovde se bave jako puno ovom kulturom, tako da vidjet ćete o čemu se radi. Ajde, vodimo vas na neka polja. Sad već otprilike znate o čemu se radi, jel da? Ajmo. Sneki, da li smo spremni? Ne, ljudi, morate vidjeti, uvek treba imati stila, čak i kada ideš na off-road safari, moraš biti u stilu. Sve morate imati spremno, ali ne samo što je off-road, nego što idemo posle na te čuvene ljuljaške, na pirinče, na polje i moramo ali samo... Ali svakako sa stilom, moramo tako? Moramo sa stilom i ja sam ponela i dve preslake, samo da vam javim. Da, ljudi... Neću da Aleksandra Duente bude više u trendu. Sad će Sneki biti drago, ali to je život u trendu. Tako, Sneki? Ja život u trendu, pa. Ko razume, shvatit će. Tako je, vidimo se s neki. So, oh, thank you. So, this is Putu, right? Yes. Our driver. So, Putu, let's go. Here we go. Putu, let's go, Putu. We can go now. Ovo je Aleksandra. Aleksandra Duende, stavit ću vam dole link. Ove, zapratite, pušta opako dobru muziku. Tako da, ovaj... I pušta muziku na Exitu. Pušta muziku na Exitu, da, vi koji idete na Exit, gledajte prvo naš video. Pravo sam i ona, pravo sam. Da, da, i onda potražite negde na stage-u. Maja i ja, to je današnja ekipa u našem najlepšem, žutom. Kombiju, nije kombiju, Bože. Džip. Džip. Ja ću danas biti glupa, ja sam u tom pozoru. Zato što konstantno govoriš danas sam glupa, zato ćeš i biti. Strapadno. E, ja ne znam kako su ovaj prošli ovu, da li su prošli. Da. Napredo u kombiju su Ana i Laki. A ovde je ekipa iz turističke organizacije i ostali. Sneki nam je u tom kombiju, ovaj, džipu. Prelazno. Ok, prelazno. Pa sad pričamo o Baliju, ovaj, ovo je jedno mesto gde sigurno kada dođete, bukvalno nećete razmišljati gde ćete se potkati. Da staneš kod bilo koje kuće, bilo koje biljke, drveta, što god, to izgleda jako dobro. Znači, na stranu to, dosta je lepo ukrašeno, ima onako, dosta je šareno, ali umereno. Znači, uopšte nećete imati ovaj, problema sa potkanjem. Stvarno je, znači, samo da škljocaš. E, evo, stigli smo ovde u Pirinčana polja, jedna od najpopularnijih lokacija koja ćete ovde, koja ovde sigurno nećete obići. Ljudi, znači, kako izgleda, pazite ovo, evo moja Maja, vidite što ima lepu haljinu, evo Ana, tu je Laki spreman da fotka, tu je Alex, tu je cijela ekipa. Ovde možete čak i rentati haljinu, evo tamo vidite, ne znam tačno koje su cene, ali evo šta može da se ovde renta, tako da... I to je opcija, mi smo ovaj put spremni, imamo haljine, tako da ono. Ja sam klasika, čisto belo i to je to, to su uvijek dobro fotke, da. Uzeli smo ove šešire, sad ću vam pokazati. Evo ove šešire, tako da i to će lepo se fotka, super. Biće ovo jako zanimljiv dan, već vidim.
Idemo, natezanje počinje. A, ovdje im je lakše, ovdje imaju mehaniku. To, to. Zamisli nama kad su nas ručno natezali, da izvineš. Vas bar mašinski. Pa i sad. Ajmo, slikanje. Otkači to. Tako je, diži nogice da izvineš. E ljudi, isklikali smo se mi za sve pare, ove, baš je super, stvarno je dobro. Par informacija samo, ovdje imate, znači ove ljuljaške, imate zipline. 150.000 rupija je po osobi, za dve osobe 300 rupija, toliko smo mi platili, znači to je 20 evra za nas dvoje, po osobi je 10 evra. Imate zipline, zipline je ovdje 350.000, što je nešto više od 20 evra, recimo 22-3 evra. Ovo sam vam već rekao, znači ovdje imate haljine da iznajmite, birate koju haljinu hoćete, znači ne morate dolaziti u svojim haljinama, mada od svih ovih, recimo da ovo žuto dobro prolazi, to smo svi konstatovali, ovo ostalo baš slabo. I to je to. Završili smo sve što smo mislili ovdje, jedno sjajno mjesto, stvarno jako, jako lepo iskustvo. Kad dođete ovdje da se slikate, vidjet ćete kako ljudi, čak i dođu možda i umorni i sve, ali ono kad sjednu na tu ljuljašku, kad ih puste ono tom brzinom, sve to prođe. Odlično, stvarno, ovaj, jako, jako, jako smo se lepo proveli. Idemo dalje, sada idemo malo do vulkana, to će biti isto jako interesantno. Ne znam koliko je za slikanje, ali definitivno će biti interesantno, obzirom da je to off-road safari. Tako da, ovaj, mislim da ću izaći malo i na krov, a vi evo, gledajte, uživajte malo još u ovim. Ajde, vidimo da ćemo da uspijemo da uhvatimo nekog ko jako vrišti. Pogledajte koliko su lepa ova polja. Ludio. Laki, pomagaj. Pomagaj. Čekaj. Da probam. Laki, pomagaj. Pomagaj. Čekaj. Da probam. A to, doneli su neka tri sosa, ali nijedan nije neki tečni, da bilo sve nešto. Je, znači šta je bijeli da mi dodaš da vidim šta je to? Da, mislim da mislim da to nije sos, da je više kao... Kao neki lukac. E, uzeli smo crni čaj, ovaj, i Jan i ja smo pomislili da je ovo stvari slamčica, kao staviš usta pa srkneš vruć čaj, nema nikakve logike, ali nama je malo muka, ovaj, da živeli, mi smo se malo najeli. Kako je, Sajko? Stigli smo do lave. Ovo je sve lava. A sa druge strane normalna šuma. Vrlo, vrlo interesantno. Ovo iza mene je Batur. Visoki 1700 metara nadmorske visine. Vulkan je u pitanju. I sve ovo što vidite oko mene, ovo dole, to je sve ovaj od vulkana. Jako je interesantno, prvi put smo ovoliko blizu vulkanu. Ono što je jako interesantno još od ovog, se prave sve ove statue, ja ću pokušati nešto i da kupim, vidjet ću koliko veličinu mogu da ponesem.
ali ću pokušati nešto od toga da kupim, da ponesem kući. Oni prave razne skulpture, tipa recimo Budu i tako razno nešto u različitim veličinama. Tako da ovaj, ništa, pokušat ću nešto od toga da kupim i ovaj, da odnesem u Srbiju ako bude normalno prtljak dozvoljavao. Posle ovoga idemo da gricamo nešto na ulici, pošto smo odlučili da zamenimo, to jest da umjesto ručka dođemo ovde, a da ručamo nešto usput, jer ono, nije hrana baš toliko bitna, ovo stvarno treba da se vidi. To je ekipa, evo naša makina. A sad ćemo se slikati sa transparentom. Sjajno. Maki, uživaš? Ovdje na suncu u stvari najbolje, najsvežiji vazduh, ono, unutra baš nije nešto. Jao, vidi kućice za slikanje. Jao, hit. A do njih ima 7 zmija i 8 puštera i kako šta. Nisam ti ja za te zmije, Marija. Evo vam je poznato ovaj, ovako kad prinose darove. To smo radili na Tajlandu, sećite se, pogledajte video ako niste. Evo nas sad u ovom hramu. Normalno morali smo da stavimo saronge. Da vidimo, nismo ni pokazali da imamo iste papuče. Da. Koliko smo bolesti od nula da imamo iste papuče. Da. Ali odmah ću vam reći da sam prvo ja kupio papuče, pa onda Maja. To je istina, priznaj. Priznaj, pitat ćemo Mariju. Ja sam krenula da tražim papuče, a on je uzeo. Pitat ćemo Mariju. On je uzeo. Ja sam prvi kupio, onda ona je rekao, hoću ja iste takve. Ovdje imamo dva bazena. U jednom bazenu se čistite fizički, a u drugom duhovno. Znači ovako. Odete prvo u jedan bazen, tu se bučnite i očistite svoje telo, onda prelazite u drugi i čistite se duhovno, znači purifying. Ovaj sarong koji dobijate na ulazu morate da nosite dok ste u ovom kompleksu, ajde tako da kažem. A kada želite da krenete taj put pročišćenja, ne znam da li je to okej da se nazove tako, ali ja sam ga tako nazvao, onda dobijate drugačiji sarong koji je običan kao zelena tkanina neka koja vas pokriva, ali onako cvile, nije ovako ništa šareno. I onda krećete taj put. E sad, pošto mi nećemo to da radimo, mi ćemo sad samo ući u hram i vidjeti kako to drugi rade. Nećemo proći taj put koji ide onuda, nego ćemo ovuda. Evo kako to izgleda, ljudi. Vidjet ćete ovdje da ima dosta Evropljana, mislim to se stvarno vidi po beloj koži koji ovdje dolaze. Pretpostavljam čisto bi probali i vidjeli ovaj kako to uopšte izgleda. Mi nećemo ulaziti u vodu zato što je dosta hladna. Da, voda je stvarno čista, evo možete vidjeti ribe unutra. Ovaj. Evo vidi, jedino što tu može da se nađe to je ovako ovo cveće koje oni ovaj, ubacuju, ali stvarno ima jako puno riba. To znači da je voda čista, tako? Evo ovdje Maja mora da veže kosu. Piše tamo, you have to tie your hair before going to the temple. Don't enter to the temple with wet dress. Znači mora se veže ovaj kosa, ako nemaš gumicu daći ti oni. Maja je imala gumicu, ali... Da, ulaz u hram je tamo. Sad ćemo ući to, ćemo sačekati samo vodiča da dođe. Si vezala kosu, da vidim. Dobro, okej. Okay. Sad ćemo dođi. Što, svi moramo budemo kao budisti? Da. Laki. Sad može, ajmo. Sad može, ajmo unutra. Svima poznate. Kad dođete na Bali, svuda ćete vidjeti ova vrata čak i u nekim kućama. To su vrata balans, ajde, može tako da se kaže. Inače, ova vrata ne dozvoljavaju loše energije da uđe unutra. Često će stavljati ovdje ovako zid, u koji ako odande dođe loše energije, udari taj zid i vrati se nazad. Često stavljaju, recimo, ovakav zid na ulazu u kuću. Ovdje negdje bi stavili ogledalo. Kažu da kada recimo zla sila dođe i ako se pogleda ogledalo, uplašit će se svog ružnog lica i vratit će se nazad. A ova vrata, mislim da su svima poznata i prva asocijacija na Bali bukvalno. Ljudi, sad smo stigli do izvora. Evo ovaj izvor vode koji ste vidjeli malo pre, gde se ovaj kupaju. Ovo je baš lepo.
Moram da se popnem gore da vidim kako je. Jeste, lepo je. Dole su sve ribice. Ulaz ovde je 50.000. Šta je ovo, majko moje? Ju, moramo da pokažemo. Ne znam šta je ovo ovoliko, ali ja moram stavim ruku da vi vidite koliko je to. Znači ovo možda vama izgleda malo, ali pazite ovo. Znači ovo je jedno od manjih. Vidite ovo. Liči mi na one velike ringlote ili ringlove, kako god. Vidite drvo, malo drva, plod, hibrid neki. Zašto opet maltretiraš kućiće? Gledaj šta si sad uradio, pomazi da si jednog, sad su svi došli na... Sad si tako tužan. Okej, sad su čuli priču, kita muda, da? Nikom obreno ne boli. Ovaj naš ušu oboli da sve bude otvoreno, da se to redovno provetrava. Nije ušu, da? Može se. Mi se smrzli, evo. Znaš šta ti fali? Fali ti onaj aparat na pogradu. Šta mi fali? Aparat. Kakav aparat? Ovo za slike. Slušaj. Nica me tišta. Ovo je paket. Lepo vam ovaj bar. Če biti ok? Vidjet ćemo. Trebalo bi. Čak i da svi budu... Na gore, da. Da, da, zato što treba začin i sutra. E, tu budite, i sutra ujutro, da svi budete otvoreni i spremni za slikanje. Inače? Jer smo se dogovorili. Inače, završit ćete WC šolj. Ja, od sveće. Da, mislim da će biti dobro, a?